Da pokušamo da vuja duva umesto mene bez volana. Sad ćemo da pokrijemo volan jakno, da ne vidi pup. Mi sad će vuja da snimamo, ja ću ovako da držim i to je to. Malo se približim. Približi se, da. I sad će, kako će vuja da snima. Evo ga, dolazi pup. Znate? Ovako, fjeska pula. Može? Ti imaš pa. Ništa. Hvala puno. Hvala. Je to Neću. Znači, brate, vuja duva, evo, policija Srbije, brate, policija Srbije, brate! Policija Srbije, znači, dečko, ne ustio, ovo je za YouTube, brate!